I ćao svima ljudi, ja sam Goran, a danas ćemo igrati jednu igricu, šta mislite koju? Znači ljudi, napokon danas snimamo FIFA 15 na telefonu. Ne znam kako sam ovo uspeo da skinem, ali samo sekund. Ali sam nekako skinuo. Mnogo sam imao problema, lagujem i tako to mi je predugo. A sad je super. Mi ćemo da budemo žuti, a on će da bude ovaj. Ok. Znači idemo. On je, ne znam koji je tim. Ja sam napisao na tim kao Real Madrid. Zato što mi to omiljeno klub. Znači idemo. Znači, ovo je pas. Ovo se piše tu, a to je dodavanje. A sprint je ovaj, da trčite, a ovaj šut je da šut. Sad napokon ajde sad, molim vas, recite da ovo nije igračka. Gledaj ovo. Opa, krenuo je na levo. Bum! Brate, sačuvaj ovo. Nemogući. I sjajna lopta za Helena. I Denin. Denin, pogledajte što je mišlja. Tako ja zovem ovog igrača, ne znam kako se zove. Ima sada ga ova genijalna. Uzelo pogledaj. Op. Cijelo. Ok, evo ide. Bam. Malo gol. Inače, šta je sad ovo? Inače, mnogo golova sam dao sa ovim, kako se već zove. Bum! Ja rekao, ovo će doći. A kad je kod njega lopta ovo sprint, to je kao u duelu i kao da mu uzmete loptu. A je ovako jednako bio mašinu. Znači, vi mi sad 100% ne vjerujete da igram FIFA, ali kao što vidite igram. Dobro. Znači, ovo je epizoda na kanalu mom. Nećemo više da snimamo one igrice, sad ćemo samo Agario. FIFA 15, možda neku igricu vam ne vere. U stvari, snimat ću FIFA 15 i još neke igrice. I tako to, ali više ću da snimam FIFA 15. I hvala vam ljudi puno za 5 suba. Ne znam kako da se zahvalim. Ne znam ja, to je sad ne znam ja koliko. Ali mnogo vam hvala. Makar do 1000 da nekako to da... Naprimo, tako je, ajde, prazan gol, prazan gol, predribla igra. Ops, da boš da je faul za mene. Molim, aj. Nije faul za nas. A sad ću da mu napravim jedan faul. Nećemo da mu napravimo faul. Znači, kao što sam rekao, hvala za 5 suba, mnogo. Šta je sad ovo? Ovdje sam ušao. Okej. Evo, mrš. Ne. Dobre. Inače, ova
igrica. Ovo je mnogo glupo što snimam. Svinite što snimam FIFA 15. Sad se svi pitate što. Zato što sam isto snimao onu igricu, znate onu Soccer 16, 2016. To je bilo kao FIFA 16, ali kao. To je bilo FIFA 16, a ovo je FIFA 15. To je mnogo glupo, ali dobro. Nema veze. Ne. A zašto? Vidi kad mi daješ gole. Što mi sad zala gola? Beži. Aj ono kidaj. A si glup. Ko baba. Aj u posljednji minut da ga dam. Ko je to nekako moguće i sad ne idem doma. A uzmi loptu kad se može. Dobro, pobedili smo ga samo sa 2, ne, izvinite sa 1-0. Znači, odigrat ćemo još. A još je. Odigramo. Samo sekund. Samo minut. Tako. Idemo. Šta je sad ovo? Dobro. Tako. Sad ga moram super. Ovo je najjači. Mislila ne znam da ste vidjeli. Mislila da je ovo najjači. Ima mnogo jaki igrači. Gol! Gol! Koji minut? Šta? Ko je dao? Koji minut? Što ste minut? Ne. I oni napisali da je ovaj najjači. Ali dobro, za neke druge znaju nešto. Ne, sad znate... Ne! Bravo! Da je ovaj zahvatio loptu, pa... Prečko je da bi bilo, ne? Ajde! Što mi tako? Stavim se. Ajmo. I trufaka. Ne! Dobro, dobro. Nema veze ljudi, mnogo rano sam dali gol, tako da to nema veze. Aj, gledaj. Beži, be. Aj, gledaj ovo. Trči. Trči meni na zupa. Daj Bože da dobije crveni karton. Daj Bože. Simović. Šta sam mogu? Ja bih volao da dobijem crveni karton. A ovo bi vrata mnogo. A lik da zna da je gol. Nada da gol. A
sada mu damo još jedan gol, da mi budemo malo omogućeni. Da bude malo omogućeni. Aj, skrivaj. Ne. Bravo, Jeremy. Znači, govorimo se doma neki Jones. Mene vidi, mene. Kako njemu išlo kolo? Kako mi ga zabili? Treći napad bio... Nemoguće, oni... Ni treći minut nije bio, dobro, malo su pretrao. A oni napisali da je ona, no ja sam neće grešiti, on neće. Zamalo! Kogod da je napisao da je ovo neće, ako mu sad dam gol, onda se stvarno idiota da je napisao da je neće. Zamalo. Ne znam. Što je uvijek ovo? Ne znam. Koji lag, vrata. Ide. Kako ja se zezam. Ne znam da li meni lago ili njemu lago, vjerovatno njemu. Što se ne mislim na internet. Ako mu damo dalje gol, pa ja sam sad. Pogledajte. Stativ ja mislim da se stavio. Gol! Da, ljudi, zaboravio sam da vam kažem, napisali su da je najbolji golman, ali ovo nemoguće. Zamalo. Tako uvijek tako je dalje. Može početi još nešto svoj. Ne verujem. Ovdje čisto bez veze šutno, ako ne vjerujete. Mada znam da ne vjerujete. Ali ja sam čisto bez veze šutno. Ajde, možda se 3-0 da ga pogodim. Ako ga pogodiš za 3-0, stvarno je majmun. Ko je napisao? Gotovo je. Brate. I ništa ljudi, sve bilo to za ovaj epizod. Nadam se da ste bilo jako ste like, share i subscribe. Naravno neki komentar, a me se vidimo u sljedećem klipu. Ćao! Ćao! Te malo što je ovo. Ćao!